90. godina kada su se razmatrale razne opcije, vi ste u Demokratskoj stranci imali 5-6 akademika, u Demokratskoj stranci Srbije takođe, mnogo profesora, u SPO-u je bilo dosta profesora. Današnja opozicija ne samo da nema vođu u personifikaciji jednog čoveka, ona nema, nije ni DOS imao personifikaciju jednog čoveka, ali je imao neku vrstu solidarnosti i ultima racija donošenja odluka tako što se sučeljavali stavove. I vi ste ovo tako nešto hirovito rešili, nemamo, nećemo, idemo, vi ste ovakvi, vi ste onakvi. Kada ste jedno od glavnih ciljeva SNS-a jeste bilo da ubije institucije. Ubistvom institucija vi ste ubijali političke opozicione stranke. Glavna meta je očigledno njemu bila Demokratska stranka, koja je to poprilično platila. I odmah da vam kažem, ja ni jedne sekunde neću da amnestiram sve one ljudi iz Demokratske stranke koji su bili, koji nisu smeli da uđu u Demokratsku stranku. I glorifikovanje nekih ljudi iz Demokratske stranke danas kad pogledate da je 5 ljudi oko Zorana Đinđića u stvari kod Vučića. Žuti lopove. Ološ, kako kažu. Ali on je govorio žuti ološ, a onda te uzo kod sebe. Usisao, da. Da. Dakle, šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem da vi bez jakih stranaka, stožernih stranaka, koje u svom sastavu imaju ozbiljne ljude, vi nemate ni tu stabilnost, ni stabilno promišljanje. Mi nekako formiramo opozicionu scenu svaki put iz početka. U tom smislu, ja mislim da bi mi nekom fazom evolucije trebali da osvajamo svaki put sve više. A ne da svaki drugi put kažemo idemo na bojkot, jer vi ako hoćete da idete na bojkot, morate da imate 300.000 ljudi na ulici. Ako nemate 300.000 ljudi na ulici, pa ko vas podržava? Mislim, što nemate 300.000 ljudi ako ste pametni?